U redu, nastavljamo dalje. Nadam se da ste završili RAW konverziju i da ste prethodno skinuli RAW file. To imate u prethodnom videu, imate link za download. Sad nastavljamo sa obradom fotografije u Photoshopu. Idemo prvo čišćenje lica. Koristim Clone Tool i Healing Brush Tool. Više o mom načinu rada sa Clone Tool imate u video tutorialu sa muškim modelom i to ću vam staviti dole link. I sad ću nešto objašnjavati, neću toliko detaljno kao u onome, znači imate tamo sve detalje, ali kažemo ovdje ću sad gledati kako radim i vjerovatno ću još nešto prokomentarisati vezano za tu tehniku, ali ako niste pogledajte, pogledajte. Ok, Ctrl-J, dupliramo layer, ja ću ga nazvati čišćenje i krećemo sa radom. Imate i ovaj tool preset, također download imate na istom tom video tutorialu, ovaj muški model čišćenje, Healing Brush i Clone Tool. Imate sve te moje alate, tako da možete da koriste, a to su oni i to možete tamo da skinete isto i ništa, krećemo s radom. Krećem prvo sa čišćenjem ovih tu malo tamnijih delova teksture kože. Idem sa Lighten Clone Toolom. Poenta je kada klonirate, uvijek koristite malu četkicu, znači četkicu otprilike koliko je potrebno se pokrije taj deo. E sad, ono što sam primetio u prethodnom tutorialu, moj rekorder malo napravi ovaj kružić ili ti brush većim nego što jeste, tako da nemojte da vas to zbuni, znači uvijek treba da bude otprilike veličina koliko je i ta površina koju pokrivate i uvijek selektujte kad radite recimo sa Lighten, nemojte odavde recimo sad selektovati pa radite vama ili ćete napraviti samo ovako belu fleku, već bukvalno birate tamni deo blizu te teksture koju čistite tako da ne napravite još dodatno veći problem, jel tako? Ovaj deo ćemo. A tako se isto konta radi za ovaj deo, recimo sad što hoću da potamnim, isto uzmete iz svetlijeg dela, uzmete sample i, aha, pardon, ovo je darken, lighten bio, sad ćemo darken, znači iz svetlijeg uzmete teksturu da bi obojili, da sam recimo išao iz tamnijeg dela, pa svetlim vam, on bi napravio ovako fleku, znači to nije poenta. Znači princip je jako jasan. Za delove koje hoćete da posvetlite, koristite Lighten Clone Tool, ali samplujete iz tamnijeg dela svetlije kože, ako vam to ima smisla sad kako sam vam objasnio. I četkica ne sme biti prevelika. Dobro. Pa ovo ne valja. Da, ja često koristim undo kad pogrešim, tako da neću vam to napominjati konstantno. Vidite, kad se nešto malo pogreši, onda samo uzmete i uradite undo i to je to. I ponovo uradite taj deo. E sad kažem, neću ni ovdje toliko mnogo detalje, sad ti želim samo da vam pokažem princip rada. Naravno, obrada ženskog beauty portreta je malo zahtevnija, a iz prostog razloga, zato što žene imaju nežnije lice, mi muškarci imamo oštre crte lica i onda ne treba mnogo da se sređuje, jer ako sredite kao ženu, izgledat će kao žena muškaraca, to nije poenta. A
kod ženske obrade uvijek se trudimo da uredimo to lepo, ali opet kažem, ne da pretirate, da napravite voštanu figuru od modela, ono, znači pojavite samo te tako neke nepravilnosti koje se pojave zbog svetla, čega god, jer svetlo baš onako pojačava detalje, a ovo golim okom nema šanse da se vidi niti i to na koži tako, već prosto kad vi koristite svetlo, svetlo napravi neke te senke kao, jel tako? Iako ljudi misle da nije moguće napraviti senku na teksturi kože, i tekako je moguće, u zavisnosti svetla koje koristite, u stvari svetlosni modifikatori. Beauty Dish je to neko mekše svetlo, ali opet ima dovoljno oštrinu da tekstura bude tu, mislim, jer se sve danas vrti oko toga da izgleda fotografija što prirodnije, a da bi bila prirodna mora imati teksturu, i to pravu teksturu, ne ono što se fejkuje, ono kad se kopira, pa već sam napominjao ova tehnika frequency separation, ako odredite pogrešno pogrešne vrednosti u startu već kvarite teksturu, a rekao sam, obično svi preteraju sa tim jer ne znaju da rade, jer su to vidjeli na YouTube-u od koje kakvih indijanaca koji promovišu tu tehniku. Rekao sam, ta tehnika jeste dobra, ali ne za ove stvari. Za ove stvari se koristi ovo. Bukvalno mi dajte fotografiju, ja ću vam reći da li je rađena frequency separation tehnika, zato što se vidi iz aviona. Iz aviona se vidi ta tehnika. Malo ćemo obrve ovdje da popunimo. Ovo sve radim sa, opa, možda je previše. Dobro. Neću puno ove tu stvari raditi, zato što ne želim da ispadnu obrve fake, jer Tanja ima ove savršene obrve, samo eto, ovo su male neke nijansice, pošto nemamo stilistu. Znači, sami smo sve to radili bez bilo kakve čije pomoći. Ne znam da uradim jedan lagani save. Rekao sam da ja to redovno radim. Veliki su fajlovi. Radim sa 16 bita. Dovoljno samo da antivirus počne da radi u pozadini i da mi malo zatrokira Photoshop. I ćao. Ode mast u propast, ode snimanje, i onda sve iz početka. Ili mogu da nastavim, pa ćemo vidjeti ako se to bude desilo. Dobro. Ja bi sad najrađe slušao muziku, ali ne mogu jer moram da pričam. Što je bez veze.
Dobro. Sad ovako to zezaj mi dokle god možeš. Aha, ne treba mi lighten, treba mi darken. Dobro. Dobro, malo ćemo ovako. Lighten. Ok, previše. Idemo opet darken. Dobro, idemo dalje. Sve što možete uraditi sa ovom tehnikom uradite, jer Dodge and Burn je malo spori, ali kažem, s obzirom da uvijek ostavim ovaj layer čišćenje, a u slučaju da moram da nešto opet očistim, ja to uvijek mogu da radim, tako da to nije problem. Čuo se neku pesmu pa mi u glavi. Ne vjerujem da bi znao da je otpevam. A niti bi pevao, nisam taj lik. Pevam. Ko zna kad propadnem kao fotograf, odah da pevam po svadbama. Što gluplje budem pevao, više ću par da zaradim. Šta ti sad mene zezaš konstantno? Evo, Photoshop se slaže sa mnom, kao da. Kaže mi lupaš gluposti. Kao Pink televizija. Dobro, nećemo se više bakćati obrvama. Ajoj. Koliko bi lepše bilo da mi svira neka muzika, nemate pojma. Ali onda ne bi ništa čuli. Aj, možda je bolje da me ne čujete. Naravno, vidite da ja non stop menjam ovdje lighten mod i darken mod. To radite u zavisnosti šta radite. Evo sad ovdje čistim ovu malu boricu. To je vjerojatno zato što Tanja voli da se smeje non stop. Kad se smeješ imaš te male bore, tako. Koje se, kažem, opet nema šanse da se vide uživo. Već ovako kad neki manijak kao ja sa aparatom i svjetlom podesi, onda se to vide. Dobro. I naravno kad zoomiram ovako onda se sve vidi, ali to kažem, znači, nebitno. I sad kažem, u zavisnosti zašto će ovaj portret da ide, koja mu je namjena, toliko idete detaljno. I sad ja uzimam pretpostavku da recimo neko u fotografiji želi i da kropuje, da je zoomira, onda moram da očistim ovakve detalje. Photoshop nije normalan. I onda očistim tako neke detalje, inače se ovako gleda fotografija, inače i to je to.
Znači, ovaj portret, ali kažem sad da neko hoće da iskoristi za nešto, da kropuje recimo ovako, onda moram te tako malo detalje da očistim. Kažem, sve u zavisnosti kome radite fotografije, šta traži od vas, onako, nije siguran šta hoće, hoće detaljno, onda radite detaljno i to je to. Ali eto, ja ću vam pokažem sve detaljno. Sad kažem, ovaj deo malo dosadno, možete da preskočite ako želite, pa dodajte dalje, ali gledajte kako koji deo radim, ono, kad ću da promenim na healing brush, kad ću da nastavim sa ovom tehnikom, bit će vam korisno. Uvijek se nešto može naučiti, ja verujem da većina vas zna sve ove stvari, ali Photoshop je takav da sa svakom alatkom možete da uradite nešto na drugačiji način, to vam je kao da vam neko da alat u ruke, kaže evo ti radi, ono, svako će na svoj način da radi. I rezultat na kraju možda bude isti, sličan, nije to poenta. Ovo je sad bitno je da to dobro izgleda na kraju. Ali prosto postoje neke stvari kako je lakše i bolje i gde su manje šanse da se pretera s obradom. Ok, samo da uključimo moje lere, to znate, znači Dodge and Burn i Eye Help su tu, s tim što ću ja samo ostaviti Eye Help, Dodge and Burn mi sad ne treba, Eye Help znate šta je, to je 50% siva u color modu ili možete uraditi Hue Saturation, stavi saturaciju na nulu i prebaciti ga u color mod i to vam je identično ovom dole leru, tako da nećemo, a ovaj je tu ler po potrebi kad treba se zatamni ili se pojača kontrast, nekad je mnogo lakše, stavit ću save, nekad je mnogo lakše raditi crno-belo, u stvari sve je mnogo lakše raditi crno-belo, jer tu se vidi sve, ono, najbitnije svetlo se vidi, znači vi kad gledate nešto u boji, vi u stvari ne vidi, nemate predstavu koja je osvetljenost te boje. Ja ne znam šta ovaj Photoshop non-stop zvoni, koristim normalno shortcute koje inače koristim, ali on je rešio da me zajebava. Stvari, uradio sam bukvalno update Photoshopa pre nego što sad krenuo sa snimanjem, pa ne znam, možda se nešto od setovanja pomerilo, pošto ja trudim se da uvijek sve stavim Photoshopu da bude kao stari Photoshop, ne koristim sve te neke nove nepotrebne stvari. Dobro. Okej. Dobro, dobro, hoćemo ostaviti. Idemo dalje, idemo dalje. Sad zamislite da sam ostavio onu oštrinu koja je bila na aparatu skroz, znači koliko bi bilo teže čistiti ove stvari, a i izgledalo bi nerealno, znači jer kad preoštite fotografiju, ne znam, mislim, s obzirom da je ovo velik fajl, velika rezolucija, i vi kad uzmete smanjite size od fotografije, ona se još dodatno naoštri, ona bude oštrija. Sad zamislite svu tu oštrinu koju imate i onda još kad smanjite rezoluciju fotografije, ona još bude još više oštrija, onda na što to liči. Ali ako volite, vi oštrite, šta vam kaže. Ne slušajte
Matoru budalu. Dobro. Što bi rekli, Instagram sve trpi. Dobro. Okej. Ne mogu da verujem, još mi svira ona pesma koju vi niste čuli u glavi. Možda ovaj... Ludin, ko zna. Dobro. Ovo ćemo detalje vjerovatno raditi, sad se sad dođem prvo na jedan save. Jedan save i sad samo želim ovo da očistim. E, ovo radimo sa darken, u darken modu. I krećem se, s obzirom da je ovdje već malo van fokusa blago, znači ne treba praviti oštru ivicu. Opa, too much. Kažem, kad budem prešao na Dodge & Burn, ja ću i dalje ostaviti ovaj čišćeni layer, zato što će prosto nekad neke stvari biti lakše mi da ih uradim sa clone toolom. Evo, još uvijek nisam koristio ovaj healing brush. Dajmo mi kako to izgleda ovdje. Dobro, malo ovo treba da se sredi. Dobro, ovdje se to ništa ne vidi, okej. Ovaj deo nekog pudera malo, to ćemo da očistimo. Kažem, ovo su stvari koje se uživo ne vide, ovaj, su sitne bele dlačice koje svi imamo, ovaj, ali prosto aparat to sve pokaže. I onda ćemo to da sklonimo. Kažem, znači poenta je, hoću ova fotografija kad se završi da ovaj... Možda se kropuje, da se zoomira koliko god hoćete, ono da uzmete detalj koji želite, nebitno u usne, oči, šta god vam se dopadne za bilo šta, vi to možete da uradite. I još jedno ću da napomenem, molim vas, nemojte zloupotrebljavati fotografiju i RAW file, koristiti isključivo za vežbanje, jer... Ako se fotografija negdje pojavi, siguran sam i Tanja i ja da ćemo vas tužiti, tako da znam da nekomu deluje smiješno, ali s obzirom sam imao već takve situacije, a evo i nedavno kolega Bernard Bodo
pronašao svoju fotografiju na Kupujem, prodajem, gde fotograf iz Beograda reklamira sebe i poziva ljude na fotkanje po ceni koja košta otprilike ko malo kvalitetni ručak za dve osobe i reklamira se sa fotografijom od Bernarda. Znači, nemojte to da radite, ono. Mislim, zamisli, ono, uzmeš tuđu fotografiju i stavljaš na svoju reklamu i kažeš, dođite, ono, radim o fotografiji, sa nje 3000 dinara za gospođu. Eto, toliko se lik reklamira, ono, otprilike platite nekom klincu ili klinki iz kraja sa mobilnim telefonom sladoled i kolač i oni će vam napraviti bolje fotografije sa mobilnim telefonom, verite mi, ono. Tako da, ne budite bezobrazni, ono, ne kradite tuđe fotografije, jer klijenti će vas provaliti, ono, mislim, zamisli, ono, neko plati da im uradite fotografiju onaka kak je vidio na vašoj reklami, a vi ono napravite, ono, to vam je ko iPhone sa AliExpressa, koji je sa AliExpressa, koji je sa AliExpressa, ono, znači, četvrta generacija kopije, ono. A opet kažem, ne želim da budem prepotentan, da kažem, e, ovo nešto valja, nebitno, valja, ne valja, nemojte zloupotrebljavati, cenite to što vam dajemo, sve besplatno, Tanja je izašla u susret, odvojila je svoje vreme da bi bila model, da bi ovu fotografiju i RAW file podelili sa vama, da možete da vežbate, da naučite. Ne morate meni da se zahvaljujete, zahvaljujete se njoj i Marku koji je radio prethodni tutorial, bio model, poštujte to, cenite to, jer koliko sam ja upućen, jedino gde možete da dobijete neki tutorial sa failom je to da odete i da platite. A ja vam to dajem totalno besplatno i rekao sam već u prethodnim videima da radim isključivo zato što me dosta mojih prijatelja pitalo kako šta, ne mogu ja sad svima posebno da objašnjavam, evo vam, ono što vam se dopada, vi preuzmite, implementirajte u svoj proces, ono što vam se ne dopada, nemojte uopšte da radite i to uopšte nije pogrešno, svi imaju svoj proces izrade i to je skroz okej i tako i treba da bude. Ali ako vam se nešto dopada, ako vidite da vam je korisno, da je nešto lakše i brže raditi, to sad što vam ja pokazujem, to treba da koristite. Tako sam ja naučio da radim, jeli, neke stvari. Prosto sam gledao, radio sa nekim retušerima, dobio takve kritike da me je bilo sramota, bilo više šta da okačim, jeli, ali su njihove kritike bile skroz na mesto. Znači, nije tu bilo prostora da se ja sad tu nešto kao durim i ono kao njiii, ne, bili su totalno pravu i to je taj moj period kad sam sređivao fotografije koje su ličile kod nas na Instagramu fotografije, to jest prepeglane, imate ih kod mene na Instagramu, možete pogledati nekih, mislim, dosta sam ih ja obrisao, ali ima nekih koje su, nisu dobro rađene, ima periodi gde sam bio u početku, sam se držao striktno ove tehnike, ali onda, ono, kao, krenemo, ono, kao, ajde, brže, brže, i onda, u stvari, samo pokvarim kvalitet. Dobro, idemo dalje. Šta je stvar vezana za sve ovo? Kad naučite ovo da radite, kad radite neku običnu fotografiju, znači normalan neki portret koji je malo širi kadar, ali tako, gde se vidi i telo, znači sa ovom tehnikom, prvo što se
što su detalji mnogo manji i brže sve ide. I onda kad vladate ovom tehnikom, vi možete tako da uradite savršen portret za jako kratko vremena. Znači, opet kažem, ovo je beauty portret i traži malo više pažnje i detalja, ali kad radite neki klasični portret, ljudi moji, možete da uradite tako dobro da izglede da samo kad se ispraksate, ono, i uvijek radite isti proces i to je to. Dobro, dobro, dobro. Okej, još malo ovo i sad ćemo posle ovog preći na Dodge and Burn. S tim što vam kažem, verovatno ću ja još koristiti za neke detalje ovu tehniku, ali ovo je kao, ajde da kažem, prvi sloj čišćenja. I da, pre nego što uradim to, idem da oči malo, vene u očima da očistim. Okej, snimam ovo. Ok, evo ga, Photoshop krenuo da brljavi, stavit ćemo save. Dobro, dobro, dobro. Evo vidite, sad kad odzumam i to je tu dve tačkice, one se lepo vide i njih moramo da očistimo, pošto su skroz bele. A ovo ostalo, ne, evo recimo, ovo je tako malo jače, kontrastnije, ono, treba. Će se one 100% vidjeti ovo kad se odzuma. I dobro, save. Ja ću napraviti ovako duplikat, stavit ćemo čišćenje oči. I prvo što ću uradim je da, opet jedan save, da očistim malo boju ovih vena. Probat ćemo sa Selective Color. Idemo ovako invert. Brush, ovaj 100-100. Ovako ćemo samo obojiti ovaj ovdje deo. To se sad ne vidi, ali će se vidjeti kad krenem da menjam. I sad ćemo probati da korigujemo. Znači, dodamo cijan, nećemo zeleno, malo ćemo samo žuti da imamo pre, posle. Dobro, idemo, čekajem kad imamo malo, aha, malo ćemo posvjetljiti, ne mnogo. Idemo na žuto, da vidimo. Dobro. To je tek, znači neću da preteram s tim, zato što mislim da će ispasti onda fake na kraju, jel' tako? Mislim da imam malo magente ovdje. Da, ima. Stavit ćemo nula. Nulu sam rekao, ne minus 10, nula, idemo magenta u minus, dobro, i ono što ja volim da radim je sljedeći color overlay, da bih vidio masku, gdje ide. Ok, uzim brush, ah! Sad smo faktički malo radili color korekciju, mislim ja ću opet to da maskiram još jednom, ovo samo sad ako grubo da uradim. Dobro, i sad idemo ovako. Dobro. Dobro, idemo kad ovako odajemo. Okej. I radit ćemo ovako hue.
saturation, kopiramo masku, znači držim alt, znači, pardon, selektujem masku, držim alt i prevučem gore na ovoj, kažem replace mask, yes, i to je to, i sad je on istu masku, i sad ćemo uzeti ovako i gazeti ovu ovde boju red, blago posvetljiti, znači nećemo previše ići da to ne bi izgledalo fake toliko, kažemo shift control alt slovo e, on će to da merđuje, ali nećemo to odmah raditi, moja greška, moram maskirati drugu stranu, totalno sam zaboravio na drugo oko, zamisli, ljudi imaju dva oka. Bravo ja. Opet sam ovde uključio efekt overlay, color overlay, da ja vidim tačno gde mi ide maska i onda ja to kasnije ugasim. To mi kao neki helper, ali pomoć. Dobro, idemo crnu masku. Vi vjerojatno imate neki svoj način maskiranja, slobodno koristite. Ovo je, kažem, moj neki način. Pa neću reći da je moj, ne sam ga ja izmislio, ali eto, vjerojatno ima ljudi koji radi isto ovako. Ovo je... Dobro, alt... i gore povučnu masku da prekopira, shift control alt slovo e, merđujemo sve, kažemo mu, sad selektujem čišćenje i ova dva između ovaj gornji layer i kažem merge, nazovemo oči i sad idemo čišćenje tih vena, odužilo se ova. E pa ne može tako lako, mislim ne moramo, ni oni sam morali čistiti, to sam ne vidjela, ajde uradit ćemo to. Obično svi imamo krvave oči kad se probudimo, to je normalna stvar. Ili ako neko voli mnogo da čita, onda ima problem sa tim. Jako i ceo dan buljim u monitor. Imam non stop krvave oči. Ok, ajde pravimo sad healing brush. Kasnije ću tu ići malo dodge and burn, vjerovatno. Dobro, ne treba perfektno da bude. Idemo opet na klon. Lighten mod. Rekao sam šta koristim. Selektujem malo gdje je tamnije jer nećemo, ako dođemo ovako, vidjeti šta će se desiti. To nećemo da radimo. Ok. Dobro, ovdje će vratno morati ići dodge and burnom kasnije. Dobro, ostavi, ne diraj. Evo i sam sebi govorim da prestanem, da ne preteram. Možda je to šizofrenija, a? Ko će znati? Okej, dobro, ništa, save, samo ovaj mali detalj da uklonimo, lighten, dobro,
save, sačuvajte i idemo na Dodge and Burn. Postoje ovi detalji malo okolo ovaj, ta kosa, to malo što štrči, to ćemo ostaviti vratno za kraj ako ne budem smorio ovaj, sa pričanjem, ovaj, to mogu raditi na samom kraju pre nego što budemo radio kontraste, ovaj, jer idemo na lice, na čišćenje lica, neću sada trošiti vremena na te dlačice što štrče tako, ali kažem to mogu kasnije da uradim, mogu i da ostavim, mislim da nam to nije fokus, ali eto, ništa, save-ujte file i idemo sada na Dodge and Burn.